Ovo će biti test, piše HD. Užas. Šta je? Kad mi se nisu javili. Ok, mislim da je krajnje vrijeme da krenem da pričam o ovim akcijnim kamerama, to jest ovim kopijama GoPro. Tako da imam jednu odličnu priču i tako... Tako da imam jednu odličnu priču i jedan odličan test. Ali moram da menjam lokaciju, pošto trenutno pozadina ide bvana. Tu 4K, 30 frame-a, na osnovi Full HD-u. Dok recimo skuplje, kao što je GoPro, dosta poznata marka, razumiješ, je vodootporna, može na ne znam koliko metara ispod vode. Ovo ima Wi-Fi, ima dual screen, znači može dva ekrana da imaš. Full HD ima Wi-Fi, 140 stepeni wide angle, 30 frame po sekundi. 4K u 30 frame-a, vodootporno. I generalno su vodootporni, s tim da ima dobeš kuće i mounte za biciklovi kad si koji. Da, od 32 GB. Inako moj mišljenje, mislim da više vredi kartice nego cijela kamera. Da. Je svaka firma koja se probija, nudi uvek malo više i opreme i da kažem... Te cene jakim kamerom. Da, zato imate tri modela. Prvi model, tako je cena 4000, imati do 9000. 9000, pristupačno. Jako pristupačno. Varijanta koja, eto da kažem, nije loša. I moje lično mišljenje da ovo ne vredi ničko. Dobro, ali ona ima isto kućište koliko vidim, jel? Generalno to ti varijanta kao GoPro petica mi i šefu. Cijela ideja da pričam na ovu temu o ovim šnjak kamerama je zbog brda pitanja i poruka da li su ove jeftine kamere do 5-6 hiljada okej za neko snimanje. Tako da sam ja kupio jednu i ovo će biti test. To jest dokaz koliko su ove kamere s... Prvi utisak koji sam odmah primetio je jako, jako loša izrada. Ova plastika mi deluje baš čip. Šta je? Nema ni 20 grama. Više vredi ovo nego cijela kamera. 900 mAh času. Prva stvar koja mi je... To je... piše HD 1080p. Ali zapravo snima u 720p. Slika je jako, jako loša. Čini mi se kao da snima 16 frame u sekundi. Nisam rekao hvala dečku koji... Hvala Savić Milošu koji mi je poslao ovu kameru, to jest prodao po jako povoljnoj ceni. Ali sam također istraživao i cene novih kamera kod Gigatrona, Emija, Winvina, Tehnomanije. I tu su negde od 4000 i 15000. Ovakva neka kamerica je otprilike $30 na AliExpressu. Mislim da više vrede ove plastike nego zapravo cela kamerica. Jako je laka, utisak cele kamere je da je baš nekako krhka i jeftina. Cela ideja ove moje recenzije je da radim uporedni test ove kamere i Hero 3 Plus. Mislim, stvar je neuporediva, ali cena nove ovakve kamere je 6000 dinara, a Hero 3 i Hero 3 Plus... Polovna, može da se nađe od 80 do 100 evra. I opet, moje mišljenje je bolje 80 evra za polovnu Hero, nego 6000 dinara za kameru. E sad, što se tiče testiranja i snimaka side to side, treba mi mount. I imam idealan mount. Ova jedna kamerica ide ovde. Dok druga... Ovdje ide Hero, ovdje ide ovo kinesko. Pošto nema motor, morat ću da koristim skate.
da vidim šta sam uradio. Šta je? Šta je ovo? Kao da je slika, ne znam, kropovana dosta, plus je 3 prema 4, 10, 5 frejma po sekundi, kao timelapse, a ne kao video. Užas. Možda nisam čačkao podešavanja, ali ova kamerica nema fisheye. Ovako, okej, da se ne bih više zgražavao nad ovom kamericom, da kažem neke svoje utiske. Jako je jeftina, cena mi jednostavno dosta kaže o kvalitetu ovog snimka, mislim, to je generalno to. Nema fisheye lens, kao što ima GoPro, oblo, a ovo je ravno, zbog toga nemam ovaj široki ugao. Da, i što se tiče ovog ovde natpisa, to je čista laž, HD, ali 1080p, HD 720p, a Full HD je 1080p. I kod većine ovakvih kamerica, kad piše 4K, nije 4K. To može softverski da se digne na 4K. Jako je lagana, kao što sam rekao, što mi daje utisak o ne nekom posebnom kvalitetu. I ovo je 900 mAh časova, a kod GoPro 1160 mAh časova. Dužina snimanja i nije na nekom zavidnom nivou. Sve u svemu, ja i dalje potvrđujem svoje mišljenje da je ovo bacanje para i da je ovo jedno veliko... Nikako ne preporučujem ovakve kamerice. Samo GoPro. A da bih to dokazao, meni ne ostaje ništa drugo. Evo, to je otprilike moje mišljenje o ovakvim kamerama. Po hiljaditi put moram da kažem da je mnogo bolje rešenje kupiti polovnu GoPro Hero 3, 3 Plus 4 za malo više para nego ove jeftine kamere. Nisam plaćen od strane GoPro-a, iako ih toliko hvalim, nikad mi se nisu javili. Ali razlog zašto kažem da je GoPro uvek bolje rešenje, ne samo zbog kvaliteta, već i zbog dalje prodaje. Ako platite ovakvu kamericu 100 evra, i za godinu dana opet imate šansu da je prodate za 80. Ukoliko platite ovakvu neku kamericu 6000 dinara, za godinu dana nemate nikakvu šansu da je prodate. Eventualno za 1000 dinara, koliko sam i ja platio ovu kamericu. Mislim da je moja poruka bila totalno jasna i da neću više imati ona pitanja šta misliš o ovoj kameri, šta misliš o kineskom skuteru.